Лука, не говориш, Лука, не, говориш на пол. То је та екипа, то су штупе ти. Ljudi, znači ovo je sad pravo preživljavanje, pada kiša. Znate kako u svakom klipu mi kažemo nema kornjača, pa onda kao nema kod Vukova jece, pa nema, ne znam, Darija nije tu. Guess what, sad nema nikog, brate. Sad sam samo tu Jovana, ja i Luka. Nema kornjača, nema Darija. Evo ga Luka. Sve je dobro. Sami smo ovdje, počela je kiša, evo sam malo kao probija sunca, ali počela je kiša. Sad ćemo vidjeti da ćemo ovo što ostati sada ovdje u šumi ili ćemo se vratiti pa ćemo nastaviti da snimamo. Inače, danas, pošto nema ni kornjača ni većeg dela Vukova, gledat ćete mene ulozi svih i Luku i Jovanu ulozi svih. Tako da vidimo se kada odlučimo da ćemo snimamo ili ne. Probat ćemo nekako zapalimo vatru. Čujete ovo, ovo je grmljavina. Mamo, hoće kući! I ljudi, u prošloj epizodi smo pravili šerpe. Ljudi, evo ja u isto vrijeme sečem drva i radim uvod. U prošloj epizodi smo pravili šerpe i stavili smo ih da se suše na suncu. Sad ćemo da vidimo kako su napredovali pa ćemo da ih ispečemo u vatri, odnosno u žaru koju ću ja da zapalim jer ja sve radim u ovom plemenu. Tako. Ništa, idemo sad da vidimo. Ajde da pipnemo kakve su. Aj. Ne, Luka, ne! Znaš koliko smo dugo to pravili, please! Moro, jedno se žele, ovako sam uradio, znaš to, ovo je ono behind the scenes. Pio svaku radio i išao sam uzad, znaš to kao da kažem, Joni. Jer skoj pade. Tako je bilo. E, ajde da vidimo. Luka, daj da pipnem! U, nice, ovo je čvrsto, brate, ljudi, pipnite. Puno nije se ni peklo čvrsto je. Ljudi, nice, gledajte kako je dobro. Ne, ne, ne! Luka. Ovo je frisbee! Ne, Luka! E, ljudi, malo ćemo nastaviti da snimamo i dalje onako nevreme. Pošto nema Darija, mi smo odlučili da mi svi, nas troje, glumimo Darija. Znači, mi ćemo biti Dario, bit ćemo Sićo. Prvi je Luka. Ćao, ja sam Sićo, ja idem da sečem drva. Ajde, vidim koliko mi treba sekundi. Okay. Znaš kako on kaže, ajde vidim koliko sekundi mi treba. 3, 4, sad. Okay. Ajde, prvi snimak, prvi pokušaj. Prvi snimak, prvi pokušaj. 3, 4, sad. 1. Ego. Opa! Ovo je sekira. Sekira je jača od pile. Ljudi su prej to koristilo. Boring! Boring! I ljudi prej inače, to je nešto što se zove i sekira, ali koristi se za ratove i tako to. Znači, ovo je sekira, nije pila. Mogu da ubijem ljude. Why me? Gledajte se čak kosu. Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Ja sam danas šišar. Šišar? Ja sam danas šišarka. Ja sam žrtva. Luka, what you doing bro? I'm scared. Znate kako bi on Dario rekao? Ljudi, kamp nam je u haosu, mi moramo to da sredimo, evo Goza će to da sredi, ja idem sečem drva. Ne, sad stvarno moramo da sredimo ovaj kamp malo. Malo ćemo samo pokupimo smeće, palimo vatru i ja sam Dario pravi. Ne, ja sam Dario pravi. Ja sam pravi! Dobro, dobro. Ja snimam kamerom, ja sam Dario i ja snimam klip. Ja zaboravim da upalim mikrofon. Ti da si pravi Dario, ti bi znao da se mikrofon pali sam. Trebamo čistimo kamp. Evo, pošto Goca ništa neće da radi, ja sam Dario i ja moram da čistim kamp. Strašno, nemam da verim ovo. Ljudi, danas ništa neće da rade, bukvalno. Ali ja sam Dario, ja sve radim. Pa ja i sve radim. Ne, ja sve radim. Pa ja sve radim. Ja sve radim. Luka ništa ne radi, brate. Ja sam Dario, ja nisam Luka. Ja sam Dario, ti si Luka. Ljudi, bukvalno donosim drva već pola sata tamo. Sečem drva, cepam i donosim. I dolazim ovdje i gledam kako se oni svađaju da su oni Dario, a ja sam Dario. Pa ne, ja sam Dario, to ja radim. Ti samo lažeš. Ja stalno namešam kačket. Ne, ja sam Dario, ja imam lošu kosu. Ja sam Dario. Ćao ljudi, dobrodošli još jedan Gocin vlog, ovaj udario vlog. Danas igramo sa Ilonom, zašto ja tu uvijek radim, inače. Ilone, reci nešto. Svisna ljudi, osjeti guka. Ja sam pravi Dario. Fuj. Eru vajdeš alone, ljubav boli. A by the way, ja sam Dario. Ne, ostavi mi kačket. Fuj. Pao ti je kačket, ti si Dario. Da, sredili smo kamp ljudi. Sad ono no joke to, Dario, nisam Dario. Sredili smo kačket. Sredili smo kačket. Sredili smo sad kamp. Sad si sad sam Dario, ne znam priču. Sredili smo kamp i sad ćemo da probamo da založimo vatru, iako nismo Dario, ali jesmo. Pa vidimo šta Luka radi kad nas nema u kampu. Oh my god, nešto radi Luka što ne treba se radi. Čekaj, ovaj, ja plagujem, ja sam Dario. Kupite ove maske na stubi.com/shop, jako su dobri. Ljudi, imam brutalnu akciju na sajtu. Ako naručite bilo šta sa sajta, da li ovaj kačket koji ja nosim, majicu, maske za telefon, pop, socket ili bilo šta drugo, učestvujete u akciji koja traje do kraja serijala. Akcija na stubi.com/shop, ako naručite bilo šta, možete doći se družite sa nama jedan dan, da preživljavate, da budete Dario ili da nam sečete drva, što molim vas.
Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ja ložim vatru jer niko drugi to ne zna da uradi. Jer za vatru je potreban kiseonik. Bori! Evo vidite, Luka je prošli put gasio vatru i samo ja sad mogu da je upalim. Daj ono da raspalimo vatru. Oh my god, vatra! Znači samo kiseonik. Kako je toplo, brate. Opekla si se. Luka, ne, goriš, Luka, goriš, napolje goriš. Luka iz lipa. Luka iz gore. Ja sam opet Dario, jer sam Dario. Danas sečemo drvo i ako pitate se koje drvo, to je ovo drvo. Znači ja sečem ovo drvo. E, Dario? Da. Debel si. Dobro je da je sečem ovo drvo. I ljudi, Luka i ja se snimamo u kampu. Dario jedini radi u kampu, mi ništa ne radimo. Bro, bukvalno, ne mogu više, ne osjećam ruke ni noge, ni ništa više. Ej, beži od kiseonika. Ja volim kiseonik. Ja sam Dario. I evo ljudi, sad smo u kampu Jovana i ja, ništa ne radimo, smaramo se, mimujemo se. On Dario jedini radi. Znači tu imamo vatru i... Boring! Treba nam kiseonik. Ćao, mi smo tu sami sa Jovanom, mi ništa ne radimo. Mi smo Meme Bros, naravno Sića radi sve, kako što možete vidjeti. Ljudi, znaš šta sam ja naseku danas? Šta? Pola šume Luka sam ja naseku. Boring! Sad ćemo palimo vatru. Boring! Šta nam treba? Kiseonik! Boring! Ćao, ja sam Dario, danas palimo vatru. Znači šta nam treba je kiseonik. Boring! Papir. Sada pravimo vatru, znači sedim tu ovako papir. Sad čekamo 3 sata i... Oooo, vidi! Čekaj, treba nam malo kiseonik. Oh my god, zapalila se vatra! Samo od kiseonika. Dario, da. Debel si. Znači ljudi, kad palite vatru, najbitnije je polako, samo bez žurbe, znači sve polako. Boring! Kiseonik je najbitnije. Boring! Stavite ovako malo, ali mora pažljivo ovako. Znači gledajte ljudi, drva slažete jedno po jedno, ovako tu. Pa šta radite? Ne ide to tako, znači mora ovako. Šta razmišljaš, Luka, od kada to tako ide? Ne, to sam ja sekao malo pre. Oh my god. Luka, gušiš kiseonik. Propala mi vatra. Žiko! Ja je izvadio! Žiko! Ja sam gladan. Ja sam Dario. Vidimo što ga pogazio po faci. Moj bjebom. Joj, što si sladak. Kako njega Dario mazi ovako? Ja mazi, što si sladak. Ne možda si to. Nije ja sam gladniji. Ja sam Dario. Hiprotec, hijetac. Get some help. Pravilan. Ja sam jedini Dario. Ne, ja sam Dario. Ja sam Dario. Dario ovako nosi kačket. Ne, ovako nosi kačket. Ja sam Dario. Ljudi, što se svađate kad znamo svi da sam ja Dario? Što se vi svađate kad sam ja Dario? Što se vi svađate kad znamo da sam ja Dario? Dario. Jesi ti Dario? Oh my god, ima pije Dario. Ko je pravi Dario? Ćao ljudi, ja sam Dario i danas sečem drva. Ja sam Dario i danas palim vatru. Ja sam Dario i ja sam debel. Vidite ljudi, ja znam šta treba smeta glupo rukane i ja sam Dario. Verujte mi, ja sam stvarno Dario. Vidite ljudi, ja dodajem kiseonik u vatru jer kiseonik je potreban da se zapali vatra, ja to znam jer sam ja Dario. Vidite ljudi, ja sečem drvo i ja sam Dario. Ja sam pidila, znači sam ja Dario. Izbrojate koliko puta u klipu smo rekli Dario. Dario je prehlađen, ali ja sam isto prehlađen, znači da sam Dario. Don't step on my Yeezys, bro. Stop stepping on my Yeezys, bro. Ljudi, pošto danas je kišan dan i imamo jako malo papira, pošto smo zaboravili da ponesemo od kuće i ne znam da ćemo možda upalimo vatru i zato nam neće biti dovoljan jedan Dario, nego 3 Darije moraju da pale vatru. 3 put moramo kažemo kiseonik i 3 put moramo duvamo kiseonik da bi se palila vatra. Vrata, ja sam dijete, znači da ne moram ja ništa raditi. Ja sam beba Dario. Znači, ovo vam je tumor. Treba na kiseonik. Dajte mi ovaj papir. E, malo sad uvijek. Ukalo, on uspeo. On uspeo, brat. Please, Dario, dođi. On neće se zapaliti zato što je karton. E, ljudi, gdje su potrebno 3 Darije da upale vatru? Sad treba dovemo kiseonika, ali treba na 3 Darije za kiseonik. Brzo, brzo. Ugasit će vam se vatra. Snaga 3 Darije kiseonika. 3, 4, 7. Ovo radi. Boring! Fuck, ja sam gotov. Ja sam Dario. Nije boring. Ja sam gotov. Sad ćemo da dodamo sa strane ono naše, da se malo peku. Dario, šta sad radimo? Ja da došli pijacu, šta radite da kupite? Sva 4 ovo. Dobro. To je 1000 dinara. Dobro, ja ću ovo poneti kod vaše kuće. Inače, ja ste vi superi, ja ću vam ovo dati za besplatno. Nice, hvala ti. Evo ga, vatrica nam gori. Nije baš velika kao kad je pravi Dario tu, ali dobra je. Možda da stavim ove, pa na njih. Dobro.
Ljudi, stavili smo ove naše šerpice i sve što smo pravili od gline. Sad će to valjda nekako da se osuši, valjda će vatra to da osuši. A mislim da mi treba pokušamo možda nešto malo da napravimo. Da pokušamo napravimo još jedan tanjir ili tako nešto dok se ovo osuši i to je to. Ljudi, imamo problem, ova velika šerpa što je bila pored plamena pukla. Oh my god, pukla je. To je od pravog Darija. Tanjir je super. Mislim da na njemu čak nešto i možemo da probamo da pečemo preko folije. Ovo je onako, ne baš čvrsto. Mislim, okej, okay, ono čvrsto je samo što malo puklo sa strane. A ovo nam je propalo, ljudi, vidite. Mislim, možda može se iskoristiti tako preko folije, ali propalo nam je. Da vidimo što ste vi uradili. Napravili smo još jedan tanjir. Ja sam pokušala napraviti tanjir, od sam tu sakra, sam mimo i sad imam tu ovaj dugačak prst. To je very useful. Idemo se to stavimo na sunce. I to je to, ljudi, imali ste tri Darije. Znači, bukvalno ono, ako volite Darije, ova epizoda je za vas. Što ste imali tri Darije u jednoj epizodi. Ja što to gledam 100.000 puta. Kraj klipa. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao. Ovo je bio kraj klipa. Ćao. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stubrezač.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili jučerašnji video, kliknite ovdje. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Samo još gledaš. Ćao.